svima, dobrodošli u još jedne nove kuhinjske avanture i dobrodošli u još jedan novi video. Danas pravimo domaću lazanju i ovu lazanju počinjemo tako što ćemo za početak luk da iseckamo. I tačne mere ću vam kao i uvek ostaviti u opisu ovog videa. I sada ćemo na malo maslinovog ulja da propržimo luk. Za ovo jelo smo birali kombinaciju junećeg i svinjskog mesa, jer to čini ovo jelo sasvim posebnim i meso bude mnogo sočnije. Naravno, koliko želite, uvek možete da stavite samo juneće, ali moj izbor je uvek kombinacija ova dva mesa. I sada ćemo da propržimo luk dok ne dobije staklastu boju. I evo ga, dobio je staklastu boju i ovo je trenutak kada ćemo staviti meso. I ovo je sada trenutak kada ćemo dodati 1 deci vina. Nikada nemojte dodavati vino koje vi ne biste popili. Puštamo ga da sada sve dobro ovako ukrčka zajedno u ovom vinu. Sada kada je vino malo isparilo i se meso dobro ukrčkalo, dodajemo paradajz. Začinite ga po vašem ukusu. Ja ću dodati malo peršuna. Zatim beli luk. I na kraju malo soli. Dobro ćemo sve ovo sada da promešamo. Smanjili smo vatru na tiho. Klopiti i ostavljamo ga ovako da krčka 1 sat na najtišoj temperaturi i onda je on spreman. Naš sos izgleda ovako. I sada pravimo bešamel sos. Stavit ćemo 50 grama putera, zatim i 50 ml ulja. Prvo ćemo to da istopimo. Naravno, ulje možete po vašem izboru, možete maslinovo, možete suncokretovo, a možete i samo puter. Ja volim kombinaciju kada se sve ovako pomeša, nekako mi bude malo lepše. Zatim ćemo u sve ovo dodati 4 kašike brašna. Kao što rekoh, tačne mere će vam biti u opisu videa. Ja pravim jednu veliku lazanju i mi volimo kada ima dosta bešamela. Vi ukoliko preferirate manje, uvek možete da smanjite količinu bešamela. Brašno mešamo konstantno da se dobro upraži. Kao što vidite, ovdje nam je već skuvani sos. I sada dodajemo mleko. Dodajemo na ovu količinu 1,5 litru mleka. Dodajte odmah mleko. Sada ga konstantno mešamo, ali na tihoj vatri, kako se ne bi stvorile grudvice i kako bi se ovaj naš bešamel lepo ukuvao. Vremeno ćemo dodati malo soli. Dodat ćemo i beli luk u prahu i ukoliko volite, vi dodajte malo muskatnog oraščića. Ja ne volim, pa ga zato ne dodajem, ali to je jedini razlog. To već po vašem ukusu. Malo nam se zgusnuo. Za slučaj da vam je previše gust, dodajte malo mleka, zato što će se on još uvek peći i potrebno je da bude malo ređi kako bi mnogo lakše baratali sa njim. Ovo je trenutak kada ćemo dodati još 100 grama sira. Da li će to biti mozzarella? Ja u ovom slučaju imam kombinaciju više sireva. Puštamo da se sve ovo sada samo istopi. I naš sos je spreman. U ovom trenutku ja sam uključila rernu, inače ja koristim Barilla testeninu. Ne kuvam je, nema potrebe zato što je sve toplo i sada počinjemo da slažemo. Na dnu vatrostalne posude ću staviti bešamel. Zbog toga nije potrebno posebno premazivati ovu posudu. I još malo. I sada stavljamo na kore za lazanju.
Pošto je ova moja činija nepravilnog oblika, ja ću ovako u nekim delovima samo dodati još malo ovih kora. To će se naravno kasnije skroz sve sljubiti i stopiti u jednu divnu celinu. Tako da ne brinite. Stavljamo ragu. Bitno je da je i on topao kako bi se ove kore u potpunosti sljubile i kako bi kompletno lazanja bila kremasta. Zatim dodajemo opet bešamel. Zbog ovoga sam vam rekla da vam bešamel bude gust, ali ne previše gust da bi moglo da se ovako lepo stavi, a da ne morate da premazujete. I sada nastavljamo postupak dok ne potrošimo sve sastojke ili dok ne napunimo našu činiju u potpunosti. Prosto volim da svaki zalogaj ima određenu količinu testa kao i svega ostalog. Iz tog razloga stavljam na ivicama ove male delove. Razlog zašto sam stavila onaj kačkavalj sa početka dok sam kuvala bešamel je taj zato što je ovo neki za mene najljepši način da se osjeti kačkavalj, a da opet ne zagori kao što ume da zagori između, tako da ovaj bešamel ima dovoljno kačkavalja i nije potrebno više dodavati. Upravo smo potrošili sav ragu. Sada ćemo samo da stavimo bešamel. Poslednji sloj. Znači, uopšte nije bitno da li će se negde preklopiti, da li će negde ostati, jer ovo kada se ispeče postaje jedna kompaktna celina. I sada na kraju stavljamo završni sloj bešamela. Moj savjet kako biste zaštitili vašu rernu tokom pečenja ove lazanje je da na dnu rerne stavite neki pleh, jer ukoliko nešto iscuri, da to mnogo lakše očistite nego da iscuri direktno u rernu. Ja to uvek tako radim, pa eto, to ću vam sada i pokazati. I ova naša lazanja sada ide u rernu na nekih 40 do 45 minuta na 200 stepeni. I ubacujemo je sada u rernu. A ispod smo stavili ovaj pleh, pa ukoliko nešto iscuri, da ide direktno u pleh, a ne na dno rerne. Tačno 45 minuta kasnije naša lazanja je spremna. Vidite kako je? I evo ga. Pogledajte kako je lepa. Onako savršeno se zapekla,
a opet divna i sočna. Morat ćemo samo malo da sačekamo da se prohladi i onda ćemo i da je probamo. Ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru da li ste vi ljubitelji lazanje. Ljubim vas puno, čao!